Prvi razlog za sve ovo jeste što ja volim ljude. Ideja je krenula od ranog detinjstva kada sam sa roditeljima svake nedelje išla u kafanu na ručak i to je meni bio najlepši doživljaj koji sam imala. Ja sam Milan Tošić, a sve o kafanama možete saznati u emisiji Od kafane do kafane. Svakog petka u 16:40. Vidimo se!